Radnici Pančevačke Azotare kažu da su i dalje u čudu nakon objave da će firma otići u stečaj. Informaciju da je zaprimljeno rešenje o pokretanju stečajnog postupka dobili su tokom sastanka sa upravom. Prvo ročište zakazano je za 10. avgust, a radnici su došli na sastanak sa svojim predlogom na koji način može da se izbegne stečaj. Da bude proglašena za stratešku firmu, da vlada pomogne ili garancijama prema Fondu za razvoj, da nam odobre sredstva za investicije koje su potrebne. Po UPPR-u smo mi već ostvarili 20% investicija i sa ostvarenjem investicija u celosti mogli bi pozitivno da poslujemo u nekoliko narednih godina. Prema rečima predstavnika sindikata radnika, radnici kojima je ostalo još nekoliko godina do penzije verovatno će prihvatiti ponuđeni socijalni program. Međutim, kažu da ipak očekuju dogovor sa predstavnicima vlade Srbije sa kojima bi trebalo da se sastanu sutra. Ekonomista Dragan Vujedinović upozorava da preduzeća gubitaši poput Azotare građane koštaju skoro milijardu evra godišnje jer se iz državne kase daje za subvencije. Generalno za sve te sisteme naše koji nisu rentabilni postoje dva puta. Jedan je put da opstanu, a to zavisi od tržišta i granične tačke rentabiliteta i potencijalnog strateškog partnera ili kupca. Drugi put je stečaj i likvidacija. Na taj drugi put pažnju je skrenuo i Fiskalni savet u izveštaju za 2017. godinu. Smatraju da je stečaj najizglednija opcija za ovu firmu, jer i bez obzira na vanredno povoljne tržišne uslove, Azotara nije u stanju pozitivno da posluje. U prošloj godini Azotara je ostvarila dugovanje od 16,5 miliona evra prema Srbijagasu za isporuku gasa. Na reformi javnih preduzeća insistira i MMF. Uslov koji Srbiji postavljaju je uspešan završetak restrukturiranja, pre svega EPS-a, Srbijagasa i Železnica. Ne može država da bude preduzetnik. Svi slučajevi u kojima je država preduzetnik, pa uključujući i EPS i drugi, su sigurno slučajevi gde mi vidimo da se potvrđuje teza da je država po kategorizaciji preduzetnika na posljednjem nivou. I zbog toga i većina država ide na privatizaciju, a ne na nacionalizaciju. Prema mišljenju stručnjaka iz Fiskalnog saveta, jedan od znakova da će do stečaja doći bilo je to što u projekcijama budžeta vlade Srbije za 2018. godinu nije stajala stavka o subvencijama Pančevačkoj Azotari. Ipak radnici insistiraju na pronalaženju rešenja za opstanak ove firme. Ako se ono ne pronađe, kažu, radikalizovaće proteste. Natalija Lučić, Al Jazeera, Pančevo.